poraz u vrlo nezgodan čas po tebi, šta je kumovalo loše u igri porazu? Ne bih rekao da smo toliko loše igrali, imali smo dosta prilika u prvom kraju, ne možda kao u prošlim utakmicama su bili ti par šuteva gdje smo mi možda malo, stvari nismo imali tu sreću kao što Slovacima možda pod golom. Šta misliš, šta rao u Žilini? Koliko možemo s obzirom na večerašnju utakmicu? Sad nam treba pobjeda, definitivno. Imali smo pravo na jedan kiks. Dalje smo prvi i moramo pobijediti sve tri utakmice i imamo kvalitet da to uradimo i da u kraju ostanemo na prvom mjestu. Iskra Slovačka nam je večeras stvorila više šanse nego svi do sada zajedno. Što mislite, što je? Dobro, igrali su na koncu. Stvorili su ti par šanse, pogotovo u drugom poluvremenu. Mislim, da smo mi možda dali taj prvi voda, drugačije je bilo, ali lopta danas nije htjela u gol. Moramo još više raditi, truditi se i vratiti sreću na našu stranu. Jesmo li previše insistirali na centar šutevima, pored ovako visokih Slovaka? Pa dobro, oni su stajali duboko i teško je bilo proigravati kroz sredinu i moralo je sigurno i centar šuteva. Nismo neke izigrane akcije danas imali, ali nadam se da će to biti drugačije. Razočarenje je golemo, na kraju se pokazalo da je 7 minuta da su nekakvi izvišnici bili prvi, je tako i pod kraćama, jeste li da služili? Nije, mislim, svako je razočaran što smo izgubili, ali to je lijepo u futbolu, imaš za par dana opet šansu da se dokažeš i da pobjedimo i da svako zaboravimo.